imamo, moj poslovni partner u seriji i ja organizujemo odlazak u operu za sve stanare zgrade. I pošto je to za njih onako jedan lep i svečan događaj, naročito žene u zgradi su se potrudile da izgledaju što lepše, da buku što lepše haljine i mi smo sad od svega toga napravili kao neku malu modnu reviju u zgradi i sad za par minuta ćemo snimati tu mini modnu reviju za odlazak na operu naših stanara. Ja nekako, snimajući seriju i gledajući šta se dešava na setu, kako to sve izgleda i kako glumci sami doprinose stvaranju ove serije, rekla bih da će ih oduševiti to što će moći da se poistovete sa likovima, sa njihovim reakcijama, sa replikama. Prosto to je jedna serija koja je onako rodoljubiva. Mislim da mi Srbi imamo izraženo to da volimo svoju državu i da se ponosimo time što smo Srbi, pa ovo je takva jedna serija koja je pritom i onako jedna mala komedija, tako da verujem da će i taj humor doprineti tome da publika zaista zavoli naše likove. Mislim da je to jedna od najlepših ulica u Beogradu i da nismo pogrešili što se imena tiče.